Trenutno živimo u ludim vremenima gde sve zahteva brz tempo života, a brz tempo života donosi previše stresa sa sobom, što često zna da dovede do depresije. Zbog depresije se zatvaramo u sebe, gubimo potrebno samopouzdanje koje nam je potrebno da napravimo taj odlučujući korak da izađemo iz mraka i uhvatimo naš stari tempo. U najtežim trenucima treba biti najjači i pokazati zube ratnika. Jer kada neprijatelji pomisle da ste podigli belu zastavu, da ste se predali, tada trebate da im priredite faktor iznenađenja i da im pokažete da ste sada jači nego ikada pre. Sada je pravi trenutak. Sada je trenutak da pokažeš svoje najbolje izdanje. Rodi se ponovo kao Feniks. Ne dozvoli da drugi gaze po tebi i da ismejavaju tvoje snove, tvoje odluke, tvoja razmišljanja i tvoj pogled na svet. Ko su oni i odakle im pravo da te osuđuju? Zbog čega su to bolji od tebe? Zar ćeš tek tako lako da se predaš bez borbe i sakriješ u miši rupu? Zar ćeš posle svega tako lako da odustaneš, da digneš ruke i ostaviš sve iza sebe? Ja sam mislio da su te greške ojačale i da si sada nesalomiv. Mislio sam da si prešao sve prepreke i zaobišao sve zamke. Ali ti si zalutao u lavirintu i misliš da izlaza nema. Pa nema ga ako sada odustaneš. Ali ako nastaviš da se boriš, onda izlaz uvek postoji. Ljubomorni ne vole tuđi uspeh. Oni će uraditi sve da te slome, razbit će tvoje snove kao staklo o beton. Njihovi jezici su zli, oštri kao sečivo mača i jedino što znaju je da dobro poseku. Ali nisi mrtav i nisi jedini kome se to desilo da bude povređen. Diži se na noge, zaceli svoje rane i nastavi da treniraš. Ni u jednom trenutku nemoj da zaboraviš da je umna snaga jako bitan faktor. Bitna je i vežba, jer vežbanje dovodi do savršenstva, a to je ključ uspeha. Postani imun na njihove reči i fokusiraj se na znakove koji ti pokazuju pravi put i samo ih prati. Svaki početak je težak. Uspeh zahtjeva cenu, zahtjeva suze i znoj, zahtjeva trening i disciplinu. Zahtjeva motivaciju i odlučnost. Kada nađeš se u mraku, ti upali svetlo. Kada nađeš se u slepoj ulici, ti pronađi novi put. Kada pomisliš da si sam protiv celog sveta, samo se pogledaj u ogledalo. Pogledaj svoje oči gladne pobede. Kaži sebi ja to mogu, ja to hoću. Pao sam, ali sam ustao. Izgubio sam borbu, ali ne i meč. Moje slabosti su me ojačale i dale mi novi pogled na svet. Vraćam se ponovo u igru. Kralj se vraća na presto. Ovo je moje vreme. Moj uspeh. Moj trud. Za ovo sam naporno radio i neću stati dok ne postanem nepobediv. Feniks se digao iz pepela. Strahovi više ne postoje. Ovaj put idem do kraja. Sam, a nepobediv kao armija.